Saradnja između udruženja, odnosno države koja zapravo i ugovara ove vrste projekata i lokalnih samouprava je ključna. Znači, ukoliko se tu nađe dobra saradnja, dobro razumevanje šta zapravo realizujemo, saradnji sa opštinom, sa Centrom za socijalni rad, Nacionalnom službom za zapošljavanje, dođemo do konkretnih porodica kojima je potrebno, znači, pomoć. U ovom trenutku sa gradom Pirotom, recimo, radimo rekonstrukciju 20 stanova, 20 kuća romskih porodica, završili smo centar Dobrosusedski klub za decu koji praktično ovih dana počinje da radi, sledeće nedelje svečano otvaranje. Pravimo i rekonstruisali smo i odnosno opremili u saradnji sa gradom Pirotom stan za mlade koji izlaze iz hraniteljskih porodica. U Pirotu bio javni poziv za ekonomske grantove, znači očekujemo da će nekih 30 do 40 porodica kroz dobijanje mašina, opreme ili zapošljavanje u firmama biti podržano u procesu zapošljavanja.